Ja sam Milan Gavran, predsednik stručnog udruženja za distribuciju prirodnog gasa, inače udruženje koje okuplja veći broj energetskih subjekata, odnosno distributera koji se bave energetskim delatnostima iz oblasti prirodnog gasa, to su javno snabdevanje, snabdevanje i distribucije i upravljanje distributivnim sistemima. Udruženje u okviru svojih aktivnosti svake godine organizuje i jedan skup distributera sa pretežnim sportskim aktivnostima, pri čemu se distributeri okupljaju gde pored, ajde kažem, tih nekih sportskih aktivnosti popune sadržaj, imaju zadatak da raspravljaju i o zakonskoj regulativi, da obogate taj susret sa prezentacijama, okruglim stolovima, stručnim predavanjima, prezentacijama i izlaganjem opreme vezane za delatnost distribucije prirodnog gasa. Ove godine mi održavamo peti po redu već tradicionalne susrete koji se održavaju na Staroj planini, opština Knjaževac, u jednom prelepom hotelu Stara planina, koji pruža sve mogućnosti za održavanje jedne ovakve manifestacije. Pored lepo uređenih sportskih terena, on obiluje izuzetnim salama za održavanje konferencija, kao i prostorom za sportske aktivnosti kao što su streljaštvo, šah, stoni tenis, pikado. Pored onih disciplina koje se održavaju na otvorenom prostoru, a to je mali fudbal, košarka i odbojka. Ove godine prisutno je više distributera, ja ću navesti uglavnom one distributere koji se takmiče. Tu je Srem Gas iz Sremske Mitrovice, Roma Gas iz Rume, In Gas iz Inđije, Gas Bečej iz Bečeja, Subotica Gas iz Subotice, Reut Gas iz Bačke Topole, Loznica Gas iz Loznice, a pored distributera tu su prisutne i organizacije, odnosno privredno društvo koje se bave ne energetskim delatnostima ove koje sam pobrojao, nego se bave i proizvodnjom ili prodajom opreme koja je u funkciji ovih energetskih delatnosti. To je firma Convex i firma Odio. Pobrojao sam discipline u kojima se takmiče. Svim učesnicima je naravno osnovni cilj da je pored toga da pobede i fair play, odnosno druženje u kome su svi dobili priliku da koji inače međusobno sarađuju u okviru obavljanja svojih delatnosti, da tu saradnju pojačaju, kao i da se međusobno bliže upoznaju, razgovaraju na tu temu. Pored ovih sadržaja koji su predviđeni planom i programom održavanja sportskih susreta učesnika i članova udruženja, udruženje nastoji da svim učesnicima pruži neke druge sadržaje koje nisu u okviru ovih aktivnosti, a ovom prilikom turistička ponuda Knjaževca nam je izašla u susret, pa svi učesnici mogu da koriste, znači, gondole koje su inače namenjene skijašima u zimskom periodu, a našim učesnicima će pružati jedan poseban ugođaj i doživljaj da sagledaju, znači, ove lepote i okolinu iz neke, nazovimo to, ptičje perspektive. Osim toga, dobar deo učesnika će posetiti i pokušati da osvoji planinski vrh Pidžor, naravno uz vođstvo organizatora iz hotela Stara planina, koji će biti i vodiči i znači, davati određene informacije veoma korisne da bi se ovaj kraj bolje upoznao. Naravno da je omogućeno svim učesnicima da u slobodno vreme iskoriste ove predivne pešačke staze i trim staze kojima mogu da bliže upoznaju okoline i lepote ovog kraja.
Dobar dan, ja sam Darko Pajko iz firme GAS iz Bečeja i član sam organizacionog tima ispred stručnog udruženja za distribuciju prirodnog gasa. Mi smo se ovde skupili na Staroj planini u ovom prelepom hotelu gde smo došli da razmenimo prvo iskustva iz oblasti distribucije gasa, zatim malo i da se družimo, da se opustimo, a slobodno vreme popunjavamo i sportskim aktivnostima. Takmičili smo se ukupno u 12 sportskih disciplina, što muških 7, ženskih 3 i imali smo i dve mešovite discipline, to su odbojka i pikada. Muškarci su se takmičili u basketu, u fudbalu, u odbojci, u stonom tenisu, šahu, streljaštvu i pikadu, dok su naše dame se borile za što bolju poziciju u streljaštvu, u pikadu. Rezultati su u drugom planu, ali uglavnom su svi distributeri osvojili po neki pehar iz njima bližih disciplina kojima se rekreativno bave kod kuće. Hteo bih da se zahvalim hotelskom osoblju koje je izuzetno ljubazno, koje nam je izašlo u susret maksimalno i što se tiče logistike i organizacije i suđenja. Nadam se da ću se vratiti jer ovde je zaista lepo. Hvala. Ja sam Dalibor Petković, dolazim iz kompanije Konek Gasna Vodotehnika i pozdravljam vas kako u moje lično ime, kako i u ime kompanije Konek iz Beograda. Kompanija Konek Gasna Vodotehnika već duže od 20 godina predstavlja sinonim za vrhunsku opremu na polju gasne nerno-regulacijne opreme i mi smo ekskluzivni distributor i zastupnik nemačkog proizvođača Elster. Takođe, poslednjih godina smo u ulozi, da tako kažem, kompanije koja doslovce krči put na polju telemetrije kao savremenog tehničkog rešenja vezanog za daljinsko očitavanje i gasomera i vodomera i merno regulacijnih stanica i sve ono što treba u stvari da podigne kompletno taj posao vezan za očitavanje na jedan viši nivo. Ovde na Staru planinu smo došli da se družimo pre svega sa našim dobrim saradnicima i prijateljima iz raznih gasnih institucija, pa i sami smo član udruženja već nekoliko godina i trudimo se sa tim našim učešćem da izgradimo još bolje poslovne odnose koji će budućnosti da rezultiraju većim zadovoljstvom kako njihovim sa opremom koju mi ponudimo, tako i našim sa realizovanim poslovima koji iz toga proizađu. To. Želim svima prijatan boravak ovde, gde je stvarno sjajno, hotel je vrhunskog kvaliteta i to ko se kako mučio, ko nije bio da dođe, da se uveri, stvarno imamo jedan divan provod i lepo vreme i tako, da slavimo. Lepo druženje. Ja sam Vesna Stanković, dolazim iz Ruma i preduzeća GAS Ruma. Ovde smo prvi put u ovom prelepom hotelu, na takmičenju, na susretu u stvari distributera. Inače, GAS Ruma je član udruženja distributera. Rekla sam, dosta smo organizovali uvodnjačkoj banji na Tarinu. Međutim, lično po mom utisku, ovo je najlepše mesto do sada gde smo bili, gde smo organizovali susrete. Hotel je redovan, osoblje je mlado, izuzetno ljubazno, svi su predusretljivi. Sam ambijent je jako lep, da ne pričam o prirodi. Mislim, hotel kao hotel stvarno zaslužuje 4 zvezdice koje ja. Sve u svem ovde smo uglavnom da se družimo, da malo razmenimo iskustvo. Jako nam znači ovih nekoliko dana što budemo ovde. Svi smo tu kolege, koleginice, popričamo, razmenimo iskustvo, kako ko kod sebe radi, usto družimo se, takmičimo se, ponesemo po neki pehar nazad
kući u firmu i uglavnom to je to. Sve u svemu, moj lični utisak, a mislim i mojih kolegi i koleginice iz Arneta, ovog puta svaka čast i u udruženju i u hotelu. Dobar dan, evo ja bih želeo kratko da se predstavim. Ja sam Slobodan Šuću, radim za kompaniju Convex Gasna Velotehnika. Mi smo ovde učesnici na radničkim sportskim igrama Udruženja za distribuciju prirodnog gasa. Hteo bih da podelim svoje utiske sa vama i evo, utisci su generalno veoma pozitivni. Hotel je izuzetan, turistička ponuda je bogata, pogotovo za nas koji dolazimo iz Beograda, koji nismo baš upoznati sa turističkom ponudom Stare planine. Ovo je jedno veoma prijatno iznenađenje. I takođe koristim priliku da pozovem ljude koji nisu bili da dođu, da se upoznaju sa lepotama Stare planine i da vide kako je ovde i odmoriti se i provesti vreme i rekreirati se malo i pobeći iz grada, da tako kažem. Što se tiče sportskih igara konkretno, igre su onako dobro organizovane, udruženje to veoma detaljno isplanira, organizuje, ljudi koji su iz organizacije se pobrinu za sve detalje i hotel nam je takođe izašao u susret sa svim što je mogao da ponudi, što se tiče sportova, streljaštva, košarke, fudbala, stonog tenisa. Tako da su učesnici veoma zadovoljni i mi kao firma Convex Gasna Velotehnika smo takođe veoma zadovoljni. Hotel Stara planina je imao priliku da ugosti 140 članova stručnog udruženja za distribuciju prirodnog gasa iz Vojvodine. Protekla nedelja je započeta letnja sezona na Staroj planini i ovo je jedna od većih grupa na početku sezone. Za dve nedelje ugostićemo 300 članova Opportunity banke. Za sada je popunjeno 61%, očekujemo da ova sezona bude uspešnija od prethodne.
ova ženska da ovo... Pa da je matičar rezervisan iz Kalne, ja sam je dao brojeve telefona neke. Dobro, nije bilo nikad. Ću daj me njega to.